Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u Zrenjaninu i po prvi put sam u situaciji da prilikom najavljivanja gosta moram da imam jedan papir ispred sebe. Pošto zaista ovo sve da bih mogao da zapamtim je bilo gotovo nemoguće. A čućete i vi malo sad kroz ovu najavu, a i kasnije kad bude on sam više nešto rekao o sebi, zbog čega je to toliko i obimno i teško meni za zapamtiti. Pa izuzetno mi je zadovoljstvo prvo da vam predstavim gospodina koji se zove Dragan Vidaković, koji je već 27-8 godina u preduzetništvu, dakle jedno ogromno iskustvo. Pored toga, danas je vlasnik ili suvlasnik 8 kompanija koje zapošljavaju negde oko 150 ljudi i čiji je godišnji prihod negde oko milijardu dinara. Pored toga, Dragan je jedan od osnivača i prvi predsednik Zrenjaninskog poslovnog kruga, odnosno Zrepoka. To je udruženje, za vas koji možda ne znate, koje okuplja najuspešnije poslovne ljude iz Zrenjanina i Srednje Banatskog okruga. Jedan je od osnivača i aktuelni je predsednik dobrotvorne organizacije Svetosavlje i predsednik je Skupštine Zrenjaninskog klastera informacijono-komunikacijonih tehnologija, skraćeno je ZRIKT. I iz tog razloga sad ovo je samo jedan deo koji smo stavili na papir i stvarno mi je veliko zadovoljstvo da, Dragane, da poželim ti dobrodošlicu u serijal, hvala ti na gostoprimstvu ovde kod tebe u firmi Impel. Pa evo sad ja sam jedan deo svega ovoga što si ti do sada postigao u svom životu naveo. Pa bih te molio samo da evo pređemo, rekli smo da si vlasnik ili suvlasnik 8 kompanija, da pređemo malo šta je to, gde si ti sve vlasnik, suvlasnik, čime se sve baviš, pa da se onda onako kako tradicija serijala nalaže vratimo u neke davne dane pa da krenemo da vidimo kako je došlo do svega toga. Hvala ti, Đorđe, na najavi, iako je prilično komplikovana i dugačka. Obavezujuće je za mene, prvo hvala ti i što si me pozvao u serijal i što si procenio da ja mogu da dam doprinos tom serijalu i ljudima koji prate ovo što ti radiš, ali pre svega toga, hteo bi da kažem i da izrazim zaista jedno duboko poštovanje prema onome što radiš. Ovaj tvoj serijal, Ja preduzetnik, smatram da je izuzetno koristan za celokupno društvo, a naročito za mlade ljude koji žele da se upuste u preduzetničke vode, pa i za one mlade preduzetnike koji se sad suočavaju sa nekim početničkim teškoćama ili onima koji su odmakli u tom svom preduzetničkom iskustvu, ali imaju potrebu da čuju tuđe iskustva starih kolega i da prosto provere neka svoja iskustva upoređujući sa njima. Mislim da je ovo izuzetno korisno za kompletno društvo, jer preduzetništvo u Srbiji je prilično skrajnuto. Mi živimo u vremenima kada dominira reality show i neke druge vrednosti. S druge strane, da se i u medijima uglavnom predstavljaju preduzetnici, pravi preduzetnici u negativnoj konotaciji, ističući one preduzetnike ili privrednike ili tajkune koji su uspeh gradili na vezama sa politikom ili kriminalom. I otuda mislim da taj poduhvat kojeg si se ti uhvatio da se menja ta slika je izuzetno dragocen, vredan poštovanja, a posebno je vredno poštovanja to što znam i rekao si mi da ovaj serijal zapravo predstavlja omaž gospodinu Eriku koji je tebi bio mentor i koji je tebi pomogao da uđeš u preduzetničke vode. Mene lično je to dirnulo, mislim da taj osjećaj zahvalnosti zbog koje si ti ušao u celu ovu priču je za svaku pohvalu i treba da posluži drugima kao primer. Jer zahvalnost je takođe jedna reč koja nedostaje u našem narodu, u našem društvu i mislim da je dobro da je i na ovakav način promovišemo. I na posledku, isto tako važno je reći
da ti ovo radiš zaista iz čiste ljubavi i potrebe zahvalnosti, da finansiraš isključivo sopstvenim sredstvima, tako da respekt u svakom Hvala. Smislu, poštovanje, kapa dole, što bi rekli narodski, i eto toliko o tome. Imao sam potrebu to da kažem, jer znam gledajući ove epizode koje si dosta snimao, nisi o tome pričao i svoje skromnosti, i u želji da ne ističeš sebe nego svoje sagovornike, ali meni lično je bilo važno da ovo kažem iz razloga da bi ti ljudi koji to gledaju mogli bolje da razumeju šta je to što ti želiš da postigneš kroz ove razgovore i da nas to negde podsjeća stalno u razgovoru šta je ono što bi mi stvarno trebali da kažemo danas, a da ljudi od toga imaju neke koristi. Hvala ti puno na tome. Sada se vratimo na pitanje. Da, tako je. Ovo je bio odgovor da nije promašena tema. To bi rekli u školi, promašio si temu. Znaš, ono kad napišeš ti sve lepo i kažeš, a promašio si temu. Ne mislim da sam promašio temu, ali sam svestan da ti nisam odgovorio na pitanje. Evo, pokušat ću da odgovorim na pitanje. Tačno je da sam ja, da ja imam vlasničke i upravljačke funkcije u 8 firmi danas i sve to što si naveo. Ono što je posebno zanimljivo, tih 8 firmi je iz različitih oblasti, iz različitih delatnosti, i to je ono što tu neku moju priču i moje preduzetničko iskustvo čini interesantnim, i to je ono što može da bude predmet i razgovora i izučavanja, i sa dobrih i sa loših strana. Mi danas sedimo u Impelu. Impel sam osnovao 1995. godine, i to je najstarija firma od kojih, koje danas su aktuelne i žive. U startu je krenuo se razvija kao trgovine na malo, i moje prvo poslovanje je bilo u kiosku, i danas Impel jeste maloprodajni lanac kiosaka i malih prodavnica u kojima dominira promet duvanskih proizvoda, štampe, vrednosnica i sitnih potrepština za svakodnevnu upotrebu. Imamo 30 takvih maloprodajnih objekata u Zrenjaninu i Kikindi. Iz te firme se razvijale kasnije i ove druge delatnosti, tako sam i suvlasnik takođe u jednoj firmi koja se zove Banat Press, koja se bavi distribucijom štampe i najveći je distributor štampe u srednjem i severnom Banatu. Osnivač sam i suvlasnik firme Autocentar Banat, koja se bavi prodajom i održavanjem Dačija i Renault vozila za region srednjeg Banatskog okruga. Vlasnik sam jedne taksi kompanije koja u svojoj floti ima 52-3 vozila i predstavlja jedno od vodećih taksi prevoznika u Zrenjaninu. Vlasnik sam takođe i firme u Kikindi, koja, u okviru koje posluje jedini tamošnji carinski terminal, i matična firma Vidaković d.o.o. u kojoj su sabrane sve nekretnine, vlasnički udeli, akcije, kapital kojim ja raspolažem. Bavi se nekretninama, je upravljanjem nekretnina u sopstvenom vlasništvu, iznajmljivanjem, rentiranjem, prodajom i tako dalje. Eto, ja se nadam da nešto nisam propustio, ali u svakom slučaju kroz razgovor ispričat ću i kako si uopšte dotle došao, i s obzirom na te godine koje si pomenuo, koliko sam dugo u poslu i kakva smo vremena prošli razvijajući te poslove, negde i nije čudno što se to toliko razgranalo, možda je čudnije kako je sve to uspelo da opstane i ostane. Siguran sam, pošto znam deo tvoje priče, i iz tog razloga i želim da se vratimo sad na te neke početke, jer danas kad neko sluša sve ovo što si ti rekao i koje možda na nekim svojim početcima, to delo je toliko neostvarivo i daleko. Međutim, upravo to i je cilj svega ovoga, što sve svoje goste vratim na početke, gde su svi oni ili bili na nuli ili neki od njih i u debelim minusima, pa da se vratimo eto na same početke, čisto da čujemo malo nešto i o tvom odrastanju, studijama i kako je uopšte došlo do toga da ti uđeš na neki način u preduzetničke vode. Što se tiče mog odrastanja, ja sam ovde rođen u Zrenjaninu,
rođen sam u radničkoj porodici. Moji roditelji su se doselili iz Bosne, istočne Bosne, 50. godina i došli su sa Ćirom, tada je Ćira funkcionisao na relaciji Višegrad-Beograd, to je ona pruga uskog koloseka koja je skinuta negde 71. godine, ali koju je Kusturica obnovio, sad je to poznata po Drvengradu, jer na toj relaciji ide Ćira ponovo, ali u turističke svrhe. I to eto, imam potrebe da kažem, moj otac je došao sa jednim drvenim koferom, vojničkim, u to vreme, 50. godine kad su išli u vojsku, pravili su drvene kofere, nisu mogli da kupuju kofere, i u tom koferu je imao par čarapa i donjeg veša, i to je sve sa čime su došli. Došli su u Banat, u selo Farkaždin. Mislim da je dobro, evo sad i sam sebi dok pričamo, postavljam pitanje da li treba to sve pričati, ali nije loše, i šta više mislim da je dobro, jer mi stalno moramo da se preispitujemo i da znamo odakle smo potekli i da bi prosto mogli da nadovezujemo tu priču. Dakle, došli su u Farkaždin i vrlo teško živjeli, moji roditelji, koji su, Bogu hvala, i dan danas živi, su generacija 35-7, to je generacija koja je zaista postradala jako, jer njihovo detinjstvo je vezano za rat, za nemaštinu, glad, za strah od preživljavanja, tu je svega bilo, samo neprilike da dobiju jedno srećno detinjstvo i obrazovanje. Tako da su oni zaista po onom sistemu trbuhom za kruhom došli u Banat. I tolika je to bila nemaština da oni kada su došli u Banat, pričaju mi otac i majka, kad su videli beli hleb, oni su mislili to kolač, jer oni su odrasli na kukuruzi. Meso su vidjeli jednogodišnje za Božić. Dakle, teška sirotinja. E sad, oni su, radeći na imanju u Farkaždinu, najteže poslove, postepeno završavali te večernje škole, pa onda je otac završio za automehaničara, pa vozača, i onda su poželili se preseli u Zrenjin, preselili se u Zrenjin 64. godine, ja sam rođen 67. Ja sam imao sreću da se rodim već u tada u kućici koju su oni napravili. I tako da moje detinjstvo je vezano za ipak neku sigurnost, i posebno vezano za te 70. godine, koje važe u našem narodu i na ovim prostorima kao za najsrećnije, najbolje godine. I zaista jeste to vreme kada je bilo jedno blagostanje, kada je taj režim i ideologija koju sada prepoznajemo kao titoističku, vreme Tita, je bila na vrhuncu, u smislu da ljudi, čak i iz radničkih porodica, iz nižih slojeva, su mogli da priušte obrazovanje svoje deci, mogli su da idu na more i mogli su da dobiju stanove ili da završavaju kuće, čak i kupuju automobile. I u to vreme je ustrojen jedan sistem vrednosti u kojem su i prosvetni radnici imali ne samo tu prosvetnu, nego i vaspitnu ulogu, i uticaj na moje odrastanje, kao i kod svih generacija 60-ih i ranijih 50-ih, bio veliki, upravo dolazio od strane prosvetnih radnika i od strane, na kraju krajeva, i medija. Mi smo u 70. godini imali samo dva programa, to možda danas ovi mladi ne mogu ni da pojme šta znači čekati da dođe neka serija kad se cela porodica okupi nedeljom da gleda, ili da gleda Dnevnik. I sve to uticalo da odrastam, da pripadam, budem tipičan predstavnik jedne generacije Titovih pionira, koja je zaista imala srećno detinjstvo, imala prilike da dobije dobro obrazovanje, da udari temelje tom obrazovanju, ali koja je s druge strane zaista živjela u iluzijama. I možda su te iluzije i lepe, ali je činjenica da jesu iluzije, i kao i sve iluzije prije ili kasnije moraju da se rasprše. Ja ću reći da sam, recimo, 80. godine, kada je Tito umro, zatekao sam se na ulici kada je ta vest se pojavila, i otrčao sam kući plačući, bio sam zaista potresen time i bio sam jako uplašen.
iako sam imao 13 godina. Bio sam jako uplašen zato što sam negde bio uveren da će nas odmah neko napasti, da ćemo doživeti rat i nesreću. I to sam ti i pomenuo da mi je bio zapravo motiv u nekom mom razmišljanju, tom mladalačkom, u tim osetljivim godinama, to je, kažem, 6. i 7. razred, kada počnu mladi ljudi da razmišljaju šta će da budu kad porastu. Onda sam ja rekao, ja ću da budem inženjer koji će da smisli neko oružje, kojim ćemo mi da se odbranimo od najvećih neprijatelja. I obzirom da smo i odrastali u vreme te blokovske podele, pa je bio taj stalni antagonizam između istoka i zapada, koji je manje više i danas, ali vreme tog hladnog rata i pretnji da dođe do rata nuklearnim oružjem, mi smo imali svest o tom, i tako da, eto, ja sam maštao o tome da postanem inženjer koji će smisliti neko neverovatno oružje i odbraniti. I to mi je zaista bio i motiv. I zato sam i upisao posle matematičku gimnaziju, zapravo to se tada zvalo prirodno-matematički smer. Jer onda smo mi imali onaj eksperiment šuvarice, takozvane opustipi šuvaru, koji je uveo, je ukinuo gimnazije i uveo srednje stručno obrazovanje, pozivno usmerenje i tako dalje. I mi smo posle prvog i druge godine, koja je bila zajednička u srednjoj školi, išli u treći i četvrti na usmereno, i tu sam bio u prirodnom matematičkom smeru. To sam namerno odabrao da bi otišao na studije mašinstva, to sam uspešno završio, upisao mašinstvo, ali smo tada otišli, u 86. godine sam otišao u vojsku. Bio sam u okolini Karlovca u današnjoj Hrvatskoj, i zapravo vojska mi je jedno jako veliko iskustvo u smislu da sam se tada zapravo suočio sa istinom u smislu ko smo mi Jugosloveni. Ja sam sebe doživljavao kao Jugoslovena, tako sam i vaspitavan, i zaista sam bio uverenje da smo mi Jugosloveni jedna ozbiljna nacija, i da to što smo se našli u nekim nevoljima koje su počele da isplivavaju nakon Titove smrti, od onih tačkica par nepar i tako dalje, i sve više priče o ekonomskim problemima, ja sam smatrao da je to samo prolazno i da Jugoslavija nije upitna uopšte što se tiče njenog opstanka. Međutim, u vojsci sam upravo zapravo shvatio, kad sam došao u poziciju da budem u jednom prostoru, u jednoj spavoni sa drugim mladim ljudima mojih godina, od Vardara pa do Triglava, da vidim kolike su to razlike međutim mladim ljudima, i kakvi su tu i antagonizmi, i onda sam zapravo shvatio da mi zaista nemamo perspektivu opstanka u jednoj državi. I s druge strane, shvatio sam, kad vi uđete u takvu jednu instituciju kao što je vojska, nešto što treba da brani ovu zemlju, i posebno meni kao mašincu, bio sam u mašinskoj inženjeriji, to je interesantno, tamo u Kamensku se zvao taj vojni centar, veliki garnizon. Inače, zapravo Karlovac bio veliki garnizon, ovo je bio neki 127. inženjerski puk, jako su bili dobro opremljeni za upravo mašinstvo. Imali smo jako dobre uslove da proučavamo i mašine i kako funkcionišu motori i tako dalje. Čak su tu dolazili na obuku iz raznih zemalja, našto afričkih, imali smo prilike i da radimo sa tim ljudima koji su se tu spremali za ratove u njihovim zemljama. Tako da sam i u tom smislu, zaista nisam izgubio vreme u vojsci, i dosta toga sam naučio. Ali ovo lekcije koje sam dobio, kad ti dođe situaciju da s nekim kome možda ovako u civilu ne bi rekao ni dobar dan, deliš konzervu, onda zaista počneš da gledaš svet drugačijim očima. To je bio zapravo suočavanje sa realnošću. Posle toga vraćam se na studije u Novi Sad, Fakultet tehničkih nauka, mašinski odsek. Išao sam godinu za godinom, dobio sam kredit od grada, od treće godine sam imao i stipendiju od jedne firme iz Bačke Topole,
i manje više to je sve išlo dobro, ja sam davao godinu za godinom i međutim došla je 91. druga, 92. godine ja sam bio na petoj godini studija, pošto meni na mašinstvu je tada trajao, studije su trajale 9 semestara. I to je bilo vreme kada je počela zemlja da se obrušava, kada je počeo i rat, ponestalo je stipendija, ponestalo je finansiranje, moji su već bili u penziji i te penzije su potpuno obezvredile, oni nisu mogli da me školuju i taj moj prvi zapravo pravi ulazak u preduzetničke vode se javio kao potreba da ja zapravo obezbedim neke prihode koji bi mi omogućili da završim školovanje. I te 92. godine, kažem, kada je i krenuo rat, negde smo mi imali svest o tome, tako se i pričalo meni, da nas studente koji smo na redovnim studijama neće podizati u vojsku, zaista se tako i desilo. I ja sam te godine imao prilike da vidim ovde kod nas u Zrenju, ja, moj poznanik je uvezao aparat za kokice iz Amerike. I ja sam onda razmišljao da tako nešto postavim u Novom Sadu i video sam Spence kao priliku, pošto sam bio tu u domovima u Studentskom gradu i tu sam često prolazio, video sam Spence kao sportsko-rekreativni centar u kojoj je i onda imao dosta lokala kao dobru priliku jer je to frekventno. I sećam se da sam razmišljao tu da postavim aparat za kokice i da sam danima znao da sedim u različitim vremenskim periodima, da provodim neko vreme tamo u onom malom amfiteatru u srcu centra i da brojim koliko ljudi prolazi. Ne bi li ja od prilike došao do zaključka koja je frekvencija ljudi koji tuda prolaze, i mogu ti kažem da sam dosta dobro to proračunao, da je moj na osnovu različitih dana, različitih vremenskih perioda u toku dana, ja sam došao do cifre, tu mora bude jedno desetak hiljada ljudi, da prođe kroz srce Spensa i da ako svaki stoti kupi kesu kokica, da to može da bude zanimljivo. Uglavnom, ja sam imao ušteđajinu od nekih 300 maraka od kredita i stipendija i ja sam odlučio da probam da nabavim, da kupim aparat za kokice. Interesantna stvar i to me vezuje takođe kad sam saopštio mojim roditeljima da hoću da potrošim ti zadnjih 300 maraka da kupim aparat za kokice, onda mi je tato rekao, pa ti si lud. Pa što sam lud? Pa kaže, pa čuvaj, što kažu one narode, one imaju običaj, kažu, čuvaj bele pare za crne dane. Preko tata, kako će biti crni dan od ovoga? Uglavnom, oni su bili deo te generacije koja je očekivala od sistema da im obezbedi platu, posao i tako dalje, koji su naučili da žive skromno, da se zadovoljavaju sa onim što imaju. Ali ja sam se negde okuražio jer imao sam tu potrebu da iskoračim i odlučio sam da probam da nabavim taj aparat. Onda ono vreme, naravno, nije bilo mobilnih telefona i evo i to imam potrebu da kažem, to pričam često mojim sinovima, mislim često, nije često, ali znam da im spominjem, jer ne volim baš da im namećem svoje iskustvo, neuporediva su ona vremena i današnja, ali kad pravimo neku paralelu, ja sam svih pet, zapravo šest godina, jer imao sam pravo i na apsolventski staž, posle još dva semestra, bio u domovima. U domu mi nismo imali telefon, mislim ne mobil, nego ni fiks. Nikak. Nismo imali ni televizor. Nismo imali ništa. I onda znaju, mene moji sin kaže, pa tata, kako ste vi funkcionisali? Recimo sad, kako kad vi hoćeš da se dogovoriš s nekim, da se vratiš u Zrenje ili da izađeš negde? Ja kažem, funkcionisali smo odlično. Pa kaže, kako je to moguće? Pa lepo, kad se dogovorimo, recimo kad smo došli u ponedeljak iz Zrenja, na studijama i dogovorimo se u petak, se vidimo posle predavanja u 14.30 ispred menze i onda idemo zajedno kući. I mi u petak se stvarno sretnemo u 14.30. To je mogao neko da te nekada ispali, kako oni to sada kažu, jednom, dva put, treći put nije mogao, jer on se diskreditovao. E to je, tu dolazimo do jedne reči, odgovornost.
Znači, ti moraš da budeš odgovoran za ono što obećaš, moraš da stojiš iza toga. Ove mlađe generacije danas su sva ta pomagala koja imaju mobilne telefone, WhatsApp, Viber, Messenger, ne znam šta sve ne, Facebook i tako dalje. Ja vidim da oni stalno kasne. I stalno, cimniću te, kasnim 5 minuta, kasnim 10 minuta i tako dalje, pa čak i budu ispaljeni jedni od drugih, jer se previše oslanjaju na to. To je sad nekad samo, da kažem, paralela sa onim vremenom i sa ovim vremenom. Mi smo jednostavno odrastali u takvim uslovima. Ja sam, kažem, pošto nije bilo mobilni telefon, imao si oglase, sad listam oglase, da, imao si ja špeksin telefon, i ja sam seo u autobus, otišao u Beograd, i sad, pazi, slučajnost, da li slučajnost, ja sam kasnije shvatio, zapravo slučajnosti nema, sve se to dešava sa negde Božjom promisli. Ja natrčavam na čoveka koji se zove Saša Ilić, bio mi je krajnje neobičan jer imao je rep ovako, a bio je u svojim recimo 40. godinama i vozio je neki američki auto sa američkim i tablama. On je došao uoči rata u Srbiju, on je Amerikanac, ali našeg porekla, je došao u Srbiju sa idejom da pravi aparate za kokice u polijesteru u Priboju. Uh-huh. Zapravo da pravi samo one maske u obliku zeca. To verovatno si imao prilike da vidiš po tim turističkim mestima, Vrnjačka Banja, Soko Banja i Beogradu i tako dalje. I uvozio je aparate od američke firme Kritors za kokice. I onda njemu tu bila ideja da to pravi proizvod i onda da prodaje u svetu. I ja natrčim baš na njega. I pošto sam ja video aparat za kokice koji je bio na običnim točkovima i neki manji, a on je imao i to u prodaji, on meni to pokaže, ja kažem, to je lepo, meni se to sviđa, kaže, pitan ga ja pošto je to, kaže on 1500 maraka. I ja, naravno, svestan šta je, s čime ja raspolažem, već sam dobio ono, što kažu, šamare, međutim, pitao mene, a kaže, gde si ti to hteo postojiš? I ja kažem, ja se to hteo postojim na Spensu, u Novom Sadu, pošto tamo studiram i kažem, ja kažem, to je super stvar. Jer tad je Spence zapravo bio ono što oni su tad već imali, shopping mall. To je bio prvi takav trgovački centar, sportsko trgovački centar, nalik na te shopping mallove na zapadu, naravno u Americi, koji su već tada bili razvijeni, a on je imao ideju baš da prodaje tamo te aparate za kokice. I kaže on, ajde ja tebi pokažem nešto, imam bolje za tebe. I odvede on mene tamo u Višnjičku, i u jednoj garaži i istera tog zeca i pokažu ono stvarno, ja sam bio dušen kad sam vidio žuti zeka sa ušima, prelepo to sve, pitam ja pošto to, kažem 10.000 maraka. Ja naravno onako nasmejem se u sebi kiselo, ja sam došao autobusom sa tih 300 maraka i ja kažem njemu, meni se ovo sviđa stvarno, ali ja nemam za to mogućnosti. Kažem, pa dobro, koliko ti imaš novaca? Ja kažem, ja imam 300 maraka. I kaže on meni, njemu je to vjerojatno bilo simpatično, kaže on meni, slušaj, ajde ovako, ja tebi dam ovaj aparat za kokice i daću ti i ambalažu. Ti ćeš da nabavljaš kukuruz, ulje, da pečeš kokice i da prodeš. A sve što zaradiš, da delimo po pola. Jel može? Ja gledam čoveka i ne mogu da verujem svojim očima i ušima. I kažem, pa slušaj, obraćao sam mu se sa vi zbog godine, slušajte, rekao je, meni on stvarno jako lepo zvuče, ali ja bi morao da razmislim, ja mogu ja da se vratim kući, da razmislim, pa da se sutra javim. I on meni kaže, možeš i trebaš, tako je, nije odluka ako ne prespava. To je jedna od lekcija koju sam dobio u životu, da treba odluka da prespava, da sazri. Ja sam naravno onako uzbuđen, klackajući se autobusom do Zrenjina, sve mi se vrtilo u glavi i došao kući i rekao šta kako sam ponudu imao i onda je tu bilo naravno sumnja da nije prevaranta, da nije ovo, da nije ono, ko zna šta sve tu može da stoji iza toga. U svakom slučaju ja sam prespavao i sutradan hladne glave i rekao ja bi pozvao tog Sašu, ja sam rekao ja bi da probamo. I tako je on stvarno obezbedio i
Ali isto je interesantna priča, ja sam, da ne bi bilo to tako napamet, išao na Spence da se raspitam pod kojim uslovima ja mogu tu da postavim taj aparat za kokice. I oni su mene pitali šta ti hoćeš da radiš, ja rekao ja na aparat za kokice, treba mi jedan kvadratni metar, priključak za struju i kaže meni tamo odgovorno lice, rukovodioc, direktor je bio tamo nekog tehničkog sektora, kaže može, 1000 maraka. Rekao šta 1000 maraka? Zakup. Zakup za jedan kvadratni metar 1000 maraka. Kaže on da. Pa rekao, nije to malo mnogo. Kaže on, pa vidi, tako je to kod nas. Ali znaš šta, evo, vidimo mi da si ti mlad, da ti hoćeš da radiš, evo, može ovako. Da ti uzmeš da probaš, radi mesec, dva dana, koliko misliš da ti treba, pa ako tebi to bude odgovaralo, tebi neće biti problem, platiš ti 1000 maraka. Ako ti ne bude odgovaralo, nema nikakvih problema, nećeš ni morati ništa da platiš. I ja sam bio zaprepašćen, rekao kako sam ja srećnik, ovaj mi daje aparat, ovi mi nude bez ičega. I naravno tu sam napravio faul, u smislu nisam napravio nikakav ugovor. I ja prihvatim to i krenemo mi da radimo sa aparatom za kokice. Međutim, to je bilo neko neverovatno vreme. Kažem, počeo je već rat intenzivno, sećam se da se vode bitke u Vukovaru, a ljudi su kod mene tu čekali na tom aparatu za kokice po 10, 15, 20 minuta u redu da im se nakokaju kokice. Prodavao sam, sećam se, jednu kesu kokica za 1 marku. I prodavao sam sa mojom tadašnjom devojkom, sadašnjom suprugom, jer ona mi je bila ilegalac u domu, sa mojim cimerom švercovali smo je i ona je zajedno sa mnom radila i mi smo prodavali te kokice i prodavali smo po 600-700 kesa kokica na dan. Znači od 9-10 kad krenemo pa do 8-9 uveče nismo stajali. A 600-700 kesa kokica to je 600-700 maraka. Gde je odnos bio Đorđe zarade 3:1. Znači na jedan uložen dinar 3 su zarađena. Ajde da kažemo da se moglo zaraditi po 400 maraka na dan, gde je pola išlo Saši, pola nama. I to je, da bi napravio te neke relacije, već onda su pale plate, penzije na par desetina maraka. Sećam se da je litra goriva bila na ulici iz kanistera na 2 marke. Znači, recimo, mogu sam za to što sam zaradio prodavajući kupi 100 litra goriva. To ni danas nije malo za jedan. Za jedan dan, prosto nestvarno. I danas često kad se pitam kako je to moguće, zapravo nema drugog obrazloženja, tada je još uvijek bilo para u narodu. I mogu da posvedoče oni koji su imali sreće da krenu nešto pre, krajem 80. godina, kada je zemlja shvatila da mora da izađe iz te planske, da kažem, ekonomije, da se okrene tržišnoj ekonomiji u ono vreme Ante Markovića, kada se činilo da će ta politička elita u tadašnjoj državi da otvori zemlju, da oslobodi te potencijale koji leže u preduzetništvu i onda su mnogi ušli u preduzetničke vode i zaista su pravili neverovatne rezultate vrlo brzo, jer zaista je bilo novca. Ja sam recimo imao stipendiju 300 maraka i sećam se da je to te 80. godine bilo 40% od prosečnog dohotka, ličnog dohotka u toj firmi koja mi je davala stipendiju, što znači da su oni imali 750 maraka. Ali mislim da 750 maraka ondašnjih vrednije mnogo nego sadašnjih 750 evra. Evo, prosto pričam kakva je to relacija onda i sada. Elem, priča jeste drugačka, ali kažem, može biti zanimljivo iskustvo. I ja sada krećem i radim i zaista toliko to sve nestvarno liči, ne samo što ima para, nego imate jedno zadovoljstvo, ljudi zbog vas tu stoje u redu i čekaju. Miriše ceo Spence na kokice. Ovi rukovodioci se gore poređali na onoj galeriji, gledaju i krste se, nisu se krstili, bio je uslov da budeš u komunističkoj partiji da bi bio onda na rukovodećim funkcijama, ali vrlo brzo su oni raspitali ko sam ja i shvatili da ja
sam, što kažu, tikva bez korena. Došao neki klinac iz Zrenjanina i nije ni sa kim, ni sa čim povezan i sad on tu njima maznuo pred nosem neka primanja. I onda je jedan od tih rukovodioca imao sina koja mi je poželeo da se on time bavi. I onda su nastali moji prvi problemi. Prvo je rečeno, vidi, ovo sve ja sam odmah otrčao posle već nedelju dana i rekao, ok, hoću da zaključim ugovor i da plaćam ti 1000 maraka. Mm -hmm. I onda su rekao, da, ali znaš, nije to, vidi, prlja se spensa, jer deca kad uzme te kokice, pa to pada. Ja kad prenesem ovom partneru, Saši, kažu im da ćemo platiti ženu koja će ići i sklanjati samo te kokice. I ja to prenesem, kao dobro. Posle jedan dana kaže, ej, znaš šta, žale nam se ovi iz butika, osjeća se na spensu sve taj miris kokica i ne može. Ja opet kažem ovom partneru, kaže, nije problem, ja ću poručiti filtere za koji upijaju par. Iako to nije to nikak sva rata, miris, to para od pečenja kokica, to je zapravo i jedan prijatan miris. I posebno taj amfiteatar, Spens, kogod je bio, imao prilike da vidi, to je ogroman prostor, ne možete vi sa tim mirisom kokica ni na koji način da bilo koga oštetite. Mi ugradimo i to. E, onda je bio suočenje sistema, vidi, ti si dobar dečko, vredan, ajde, mi smo se raspitali tebe, završa studije, idi ti da završaš te studije, nije ovo za tebe. To je nekom drugom namenjeno. I sticajem okolnosti, pošto su ti rukovodioci bili iz sveta fudbala, ja sam ovde poznavao jednog čoveka koji je bio iz tog sveta fudbala, ja ga zamolim da on porazgovara sa njima i onda oni kažu stvarno šta je istina iza toga i kažu, i onda pošto se pojavio sad neko ko će da stane iza mene, ponudili su da mi zajednički delimo, ja i sin od tog rukovodioca, da mi zajednički radimo to. Ja sam to odbio. Nije mi žao zbog toga, odbio sam jer negde sam se suočio onda sa surovom realnošću tadašnjice i rekao sam sebi, vidi, nije biznis za tebe, ajde da ti skoncentriši se, fokusiraj se na tu školu, da studiraš, da završavaš to. I tako sam ja digao ruke od toga. Oni su kupili od Saše taj aparat, nastavili da rade, mene izbacili iz posla, tako da to neko prvo ozbiljnije priča o mom poslu se u tom smislu završila tako kako sam ti rekao. Jesam zaradio tu neke novce, ali sam vrlo brzo izbačen. Međutim, šta se dešava? Krajem te 92. godine vraća se iz Holandije moj jedan od najboljih drugova tada i kum, koji se bio sklonio od rata i pričajući šta se među vremenom dešavalo, ja mu ispričam za taj moj slučaj, on kaže, ajme mi to radimo u Zrenju. I trebalo mu je vremena da me ubedi, zato što nekak poučen tim lošim iskustvom nisam baš bio voljen da se upuštam ponovno u to, međutim rekao, ajde, više čak i zbog njega. I onda smo i krenuli da radimo i onda smo jedan aparat, drugi aparat, treći aparat, čak sam u jednom momentu imao i u Kragujevcu aparat za kokice. Ali dosta je to dobro išlo, međutim, naišla je 93. hiperinflacija, koja je bukvalno i te pazare od kokice u toku dana pojela i onda je zaista bilo vrlo teško toga preživljati. S druge strane, kad si na ulici i prodeš te kokice, jer to je bilo ulična prodaja, imam smo potrebu i da se sklonimo i tu kupljujem zapravo prvi kiosk da bi se sklonio i da bi prodavao kokice i slične stvari kao što su semenke, suncokret i tako dalje. Inače, i ovo je zanimljivo da kažem, pošto te poslove s kokicama, semenkama, limunadom, slastičarske poslove, pekarske, uglavnom su radili kod nas u to vreme Albanci ili eventualno Makedonci, ljudi sa juga ondašnje zemlje. Pošto sam imao prilike da upoznam neke od njih, neverovatne stvari su mi pričali koliko se zarađivalo na tome. Neki riki i dan danas drži po slastičarnici ovdje kod nas, pričao mi je da je prodavao po 300 litara limunade
u pauzi između dve predstave u bioskopu, i to trećerazrednom bioskopu Zrenje, imao neki 7-8 bioskopa, 300 litara limunade između dve predstave. To su bile neverovatne, neverovatne pare, a recimo jedna limunada bila opet jedna marka. Znači, stvarno je bilo jako puno para u ondašnjoj velikoj Jugoslaviji, tih krajem 80-ih godina, i što god si radio, mogu si da napraviš. To samo govori kada ima novce u opticu i šta sve može se napraviti, mislim u jednoj Americi i tim zemljama u kojoj se puno novce vrti, tu je prilika na svakom koraku. Elem, da se vratim, onda ja zakupljujem prvi kiosk sa kumom koji je izlazio iz tog posla jer je otišao u turističku agenciju u drugom pravcu, ja ostajem tu sam, i 94. godine kad je prošla ta inflacija i kad je došao deda Avram 24. januara i rekao je sad 1 marka 1 dinar, izvršena denominacija, došlo do stabilizacije, međutim u to vreme su počele te društvene firme iznurene tom inflacijom, opustošene sa zalihama, poremećenih odnosa unutar da propadaju, i konkretno u Zrenjaninu postoje jedan lanac kiosaka, firma društvena koja se zvala Duvan, koja je počela da iznajmljuje te kioske. I ja sam se javio i počeo da iznajmljujem jedan po jedan kiosk i da se tu bavim delatnošću koja je primjerena za kiosk, to je prodaje štampe, duvana i sličnih stvari. I sećam se isto jedne zanimljive situacije, došao sam u tu firmu i rano jutro, direktor volio da popije i nije bilo kasnije baš mogućnosti da pričate potpuno normalno, i bilo oko 7 sati ujutru, i on je sakupio 4 žene i rekao, evo, 4 kiosk uzmem, ali moram da uzmem te 4 žene, nisam mogu da biram koga mogu da uzmem. A oni su gledali da nastojali da se reše oni koji predstavljaju najveći problem, ili oni koji su pred penzijom pa im treba rešiti otpremnine, ili oni s kojima nisu znali kako da izađu na kraj. I šta radite, to je takav bio uslov, take it or leave it, jeli, uzmi ili ostavi, i ja sam prihvatio, međutim jedna od njih je počela da plače, i ona ne želi da ide, ona hoće da ostane, i sad, znači, ja sam mlad u celoj toj priči, vrlo neprijatna situacija, neko ti gura nekoga da mora da radi kod tebe, a on to ne želi. Vrlo neprijatno, to je jedna scena koja mi je ostala, i ja kažem, kada usrete plača i uznemirenosti, ja kažem, pa znate šta, ako ste voljni da odemo na piće, jedno razgovaram, ja kažem kako su moje očekivanja i možda to i nije tako strašno, pa i da probam, ono što ja mogu da vam garantujem, ako vama to ne bude odgovaralo, da ću vratiti kioski, vratiti vas u firmu odakle ste pošli. Ta što je plakala konkretno, ona je bila samohrana majka i imali su dosta problema sa njom, odlazila je sa posla kad hoće, imala je neki revolt, naplaćivala skuplje, prodavala opa maramice nego što jesu i tako dalje, tako da nije bila na dobrom glasu što se tiče radnika, ali kad sam ja ispričao, prihvatila je da promu i počela da radi u jednom od ta 4 kioska. Ja sam vrlo brzo shvatio da on je izuzetno dobar radnik, pedantna, uredna, savjesna, čista, i kako sam ja počeo da širim tu kioska mrežu, ja sam njoj povećao odgovornost, prvo da bude kontrolor, pa je kasnije postala i šef maloprodaje, i ona danas radi kod mene, a 94. godine je počela da radi. Zašto sam ovo ispričao? Mislim da je vrlo poučno. Zato što vi zapravo vidite, i to je ona priča kad slušamo ove naše ljude koji su ovde nezadovoljni i bivaju loši radnici, i kad odu u tu Nemačku ili na neke druge zemlje gde postoji neki sistem uređen, gde su jasna očekivanja poslodavaca prema zaposlenim i njima je jasno šta oni mogu da očekuju, da se ponašaju sasvim drugačije i da bivaju vrlo dobri, šta više odlični radnici. I to dolazi do one krilatice, kaže, pod dobrim generalom nema loših vojnika.
Jel' tako? Mada, sad, ovo ja imputiram sad kao ja sam dobar general, ali zaista, jeste moje neko iskustvo. Imao sam prilike i da vidim od drugih ljudi koji su bili i jesu uspješni u poslu, da su zapravo od ljudi koji su u proseku ili ispod proseka pravili nadprosečne rezultate. To je jedna veština i jedno umeće koje preduzetnici moraju da imaju, a ono se opet vezuje za psihologiju i ja naročito tu primenjam psihologiju i zato je jako važno da ljudi konstantno rade. Meni je to, na primer, jako puno pomagalo jer sam uvijek voleo da čitam. Uh-huh. I evo, mogu da kažem da u te neke prve 4 godine osnovne škole jako sam volio da čitam bajke. Ja mislim sve bajke koje su postojale u ovoj biblioteci školskoj sam iščitao, gutao sam to, neverovatno. I sad shvatam koliko god to možda bilo smešno, zapravo to bilo jako dobro, jer u bajkama imate ono što bajke nose i imate uvijek dobar happy end u smislu da dobro pobedi zlo, ali imate i dobru pouku. Imate jednu dobru pouku koju nosite i imate također nešto što se zove učvršćivanje te vere da će se dobro završiti, da će dobro pobediti loše. Taj pozitivan ugao gledanja na budućnost i iščekivanje dobrog rezultata mi je kasnije pomagalo puno životu. Na studijama, recimo, iako sam studirao tehničke nauke, što možda i nije baš svojstveno studentima tehničkih nauka, voleo sam da čitam i to raznu literaturu. I to je takođe jedna poruka za ove ljude mlade koji gledaju. Tvrdim vam, opet iz nekog mog životnog iskustva, kasnije upoznavajući uspešne ljude i mnogo uspešniji od mene, da svi odreda čitaju. Mm. Svi odreda čitaju i svi odreda imaju tu klicu u sebi, ja to zovem bogotražiteljsku, onu iskru života koja ih nagoni da uče, da proučavaju, da se preispituju. I ti ljudi su gladni i željni tuđih iskustva, ono što možeš kroz čitanje da naučiš, spoznaš. Zašto je vredno čitanje? Zato što ti, prolazeći kroz te priče nekih drugih ljudi, zapravo suočaš se sa nekim njihovim iskustvima, pogledima, razmišljenjima i neminovno ti to upoređuješ sa tvojim životnim iskustvom, s tvojim stavima. I onda se ono što je valjano u tebi još više učvršćuje, ono što je diskutabilno, to se preispituje i onda se javlja potreba i da se koriguješ. Tako da je čitanje veoma, veoma važno. Meni lično je puno pomoglo i to je jedna od jako dobrih navika. Ja vam da se vratim sad na opet ovo vezano za to kako su počeli se širiti maloprodajni objekti i kada sam došao u situaciju da imam nekih 6-7 kiosaka, pošto je takvo vreme bilo da bi obezbedio bolje uslove za nabavku robe, a i recimo nisi mogao ni da zaključiš ugovor sa fabrikom duvana Niš ili nekim drugim firmama ugovora da nisi registrovan kao privatno preduzeće, ja sam pokrenuo tu transformaciju iz preduzetničke samostalne trgovačke radnje u privatno tada preduzeće. I evo, to je isto jedan zanimljiv situacija. Ja sam nekih 3-4 meseca krajem 94. godine pokušavao da registrujem firmu i nisam uspevao zato što nisam mogao nikako da potrefim ime firme. Jer tada se registracija privatnih firmi vodila u osnovnom sudu, odnosno privrednom sudu. I u tom momentu, 94. godine, u Zrenjaninu je bilo 88.000 firmi registrovano. Zrenjanin ni tada nije imao više od 80.000 stanovnika. 88.000 firmi. Mislim, ti Đorđe znaš koliko sad Srbija ima privrednih subjekata, ne znam da li ima sve skupa 300.000, sve sa preduzetnicima. A mi smo imali u Zrenjaninu. Šta se desilo? Ova vlast, tadašnja vlast je smislila odličan način kako da izvlači to malo maraka iz slamarica narodu. I onda su rekli, vidi, kogo doće, ajde podstičemo vas, evo sad je Dina stavila, podstičemo vas da otvarate firme, nikad jeftinije neće biti, jer pre toga je bilo jako komplikovano, 100 dinara samo osnivački ulog, 100 maraka. Znači, registraš firmu za 100 maraka i ti si gazda.
I onda su naravno svi, opet pod uticajem medija, pohrlili da otvaraju firme i registruju. I ljudi su imali po više firme sa nadom, e, ajde, koga šiša, ostavit ću deci ili možda ću nekom preprodati firmu ili ću možda jednog dana početi nešto da radi. U svakom slučaju tu se onda javio banalan problem kako registrovati firmu. Ti, nije bilo sadašnjeg APR-a pa da ti to možeš elektronski da radiš, da proveriš i tako dalje, nego ti podneseš zahtev, uplatiš sve takse i to i daš predlog za naziv i oni ti vrate, ne može, već je zauzeto. Probao jedno ime. Znači, kad sam došao do naziva, taj mi se jako dopao, Vidra. Vidra, jer ja sam Vidako iz Ragan, pa Vidra, skraćenica, ali zapravo asocijacija za životinju Vidru, koja je usnalažljiva, preduzimljiva, nešto što, što liči na preduzetništvo, to je prava priča. Kaže, ne može zaustati. I onda sam ja za 200 grama kafe i jednu flašu vinjaka, a onaj službenic je rekao, aj molim te, recite mi, čija je to firma? I oni, i oni mene upuli. I ja onda tu neki kod nas bio tada poznat preduzetnik Joca Bošoš, pogrom okrem Bošoš. I on sa njegovom suprugom. I nikad neću zaboraviti tu scenu, ja dolazim kod njih u tu pogrebnu radnju, kovče, zivenci, ta slika mi danas, on sedi tu, dobar dan, dobar dan, ja sam taj, ja se izvinjam, imate vi neku firmu, kaže, imam više firmu koja ti treba, pa reko, treba mi firma Vidra. Kaže, znam, ja imam zebru, kobru, ali kaže, Vidru, moram pitam Vesnu, da li ona ima. Vesna, imaš ti firmu Vidra? Kaže, imam, što? Pa kaže, evo čovjek dođe, došao i interesuje se. I on kaže, dođe, izvolite šta vam treba. Pa reko, znate šta, ja sam teo da vas pitam da li ste vi meni prodali tu firmu. I reko, ja bi da počnem biznis i treba mi taj naziv. Koju kao firmu? Preko Vidra. Ne mogu, tam je prirasla za srce. Kaže, tu ne mogu niti. Da si zebru ili plovru tražio, pa kaže. Znači šta, ja znam da je ta firma koštala 100 maraka. Ja sam spreman da dam 300 maraka da vi meni to prodate. Kaže, ne mogu, tam je. Da si me bilo koji pita drugo. I tu se neslavno završi. Ja zaista nisam uspeo da kupim to što sam želeo. I onda sam došao kući i otvorio reči kod Vičeša iz nemoglosti kako da registrujem firmu. Mislim, evo malo i da se nasmejemo, ali vidi, dobro je opet toga se podsjetiti. Zašto? Zato što danas kada ti to registraciju firme obaviš za 5 minuta, ne, elektronski iz kancelarije, pridimo to, misli, to je normalno. Uzmeš zdravo za gotovo, da. Sad pričamo o vremenima u kojoj smo mi nastali, šta se dešava, kakav si imao problem. I ja dođem i rečnik, hajde sad nešto, moram tražiti neku stranu reč. Neku stranu reč da, jer, znaš, misli, a nemaš ti evidenciju koja je sve imena postoje, pa da možeš da proviš. I onda sam ja došao do reči Impel. Impel. Impel, i vidim ja, nisam ni znao šta znači, u prevodu kaže gurati napred, ići dalje. To je fraza na engleskom jeziku. Vrlo retka fraza, ja sam učio engleski u osnovnoj školi, u srednjoj i na fakultetu, nikad nisam čuo za tu reč i za tu frazu, ni ono filmu što sam gledao, nisam imao prilike da čujem. I ja kažem neko, ok, i dobro zvuči, ići napred, gurati dalje, to mi je onako u skladu sa mojom prirodom i onako motivirajuće, i ja kažem Impel, i prođe. I tako se rekao, i sad pazi šta se dešava. Meni firma se registruje zvanično, ja dobijem rešenje 19. januara na bogojavljanje 1995. godine. I ja tu zaista kažem, jer na taj dan se pozdravio, se Bog se javi, i ja to tako i doživljam da se Bog javio i rekao je, to će biti baš tada, kada bude trebalo da se desi. I tako je nastao Impel i onda sam ja počeo da radim sa i dalje. Doduše, malo prodaju i nismo mogli da širimo previše, jer u to vreme nije bilo nešto što zove fiskalni kasa. Kontrola malo prodajnih objekata je bila skoro pa nezamisliva. Jako je teško bilo voditi
nego smo vršili financijska zaduživanja, razduživanja, prostor za manipulaciju i od strane zaposlenih i da nemogućnost da kontrolišeš posao je bilo velike. Onda je bio više fokus na veleprodaju, pošto sam da širim veleprodaju robe za kioske. Kioski su u to vreme, 90. godina, bili jako popularni. Mm. Mi smo na kioscima čak prodavali tečni deterđent. I prodavali deterđent za mašine za veš. Mm-hmm. Možeš misliti šta se sve prodavalo u kioscima. U jednom momentu znam da je u Zrenu bilo preko 150 kiosaka. Danas ih nema ni 50. Da. Takva je razlika. On se počeo se bavim i distribucijom kafe, do 96. godine distribucijom štampe. I kako se firma razvijala, razvijali se ti poslovi i širila se ta priča. Kasnije, posle 2000. godine, nastala je i potreba da se odvaju ti neki poslovi. Mm-hmm. Tako sam 2005. godine odlučio da sa mojim partnerima izdvojim taj deo posla iz Impela i da udružim sa njima u jednu novu zajedničku firmu koju smo u suvlasnici 50%, koja zove Banat Press i koja danas postoji i bavi se distribucijom štampe. Tu isto je jedna zanimljiva stvar. Ti moji partneri današnji su meni bili veliki protivnici 90. godina, jer su stajali iza jednog mog konkurenta ovde u gradu, koji imao ambicije da bude jedini u tom poslu, i mi smo dugo se rvali, oni su ga podržavali, rvali se u smislu te tržišne bitke, i prošli smo od faze ratovanja, ne, bukvalno, nismo nikad bili s te sfere da jedni drugima podmećemo, ne znam, pod vozila ili bušimo gume ili šta bi mogli već da naudimo nekome, nego otimanje kupaca i dođenje do besmisla uslova koja smo davali. Od te faze ratovanja do, ajde da kažemo, jednog perioda kohabitacije u smislu uvažavanja jednih drugih na tržištu, do momenta kada je sazrela svest, ja sam to i inicirao, da se zapravo udružimo i da napravimo jednu zbiljniju firmu u kojoj mi jedni od drugih nećemo zazirati, ali pre svega, koliko god bi to moglo, možda i pogrešno da se shvati da je to želja za nekim monopolizacijom nekog posla, ali imate poslova koji su zaista vrlo specifični. Ta distribucija štampe je jako specifična jer je vezana za fiksne visoke troškove. Krajnje je besmisleno da recimo na 35 km od Zrenjanina u neki Sečanj koji ima 2-3 prodajna mesta i prodaje 100 nekih dnevnih novina, trčimo mi, trče i oni, pa se onda još utrkujemo ko će pre da stigne, ko će veći rabat da da i ko će dužu valutu plaćanja da je. To je potpuno nesuvislo, i tu je nastala zapravo potreba da mi jačamo našu tržišnu poziciju da bi mogli da smanjujemo naše troškove, da bi mogli da dočekamo izazove vremena i konkurencije veće koju smo očekivali u vidu tih stranih kompanija, i to se pokazao kao jako dobar model. Znači, lokalni partner da se bavi lokalnom distribucijom, partner koji je na većoj poziciji u smislu bliže i posluje u velikim centrima gde su veliki volumeni tiraži, da preuzme odgovornost za ugovaranje sa izdavačima i tako dalje, da kažem, da napravimo jednu podelu rada i odgovornosti. Ti moji partneri su to kao model iskoristili i napravili sad jednu od najvećih distributerskih kuća u državi, tako da je taj model se pokazao dobrim. Kažem, razvojem Impela i uvođenjem naročito fiskalnih kasa, prelaskom na euro, stvorila se mogućnost da počne se razvija malo prodaja. Uh-huh. I s druge strane, 2002. godine je u tadašnje vreme vlade Zorana Đinđića imala jednu kampanju "Srbija na dobrom putu" se zvala, uh-huh. I onda je tadašnji ministar finansija Božidar Đelić zvao prilikom posete tadašnjeg premijera Zorana Đinđića gradu, zvao je ljude iz različitih oblasti koji su relevantni u nečemu,
da razgovara s njima, tako da sam se ja našao na jednom sastavanku sa njim kao neko ko je tu bio neći trgovac cigareta. Mi smo onda kao Impel imali, bili na 8. mjestu u fabrici Duvana Niš po količinama cigareta koje smo vukli, 25 tona smo prodavali mjesec, što je zaista ozbiljna, ogromna količina, a u 50 tona ukupno. Inače, recimo, sećam se, fabrika Duvana Niš imala tada 450 kupaca, mi smo bili na 8. mjestu. Mm-hmm. 2002. godine mi smo pravili prometa oko 800-900 miliona. Koliko dinara firma tada otprilike ima ljudi zaposlenih? Pa nismo imali koliko sada iz razloga što je bilo više vele prodaje. Imali mm-hmm. su svega 5-6 kiosaka, a ostali ljudi su bili u vele prodaji. Ono što je isto zanimljivo, mi smo te pozicije gradili još 95. 6. kad smo počeli da radimo vele prodaju za kioske i radili cigaretama, ali isključivo regularno. Iako u tih 90. godina bilo dosta nelegalnog prometa, mm-hmm. Imali smo tu također interesantnih situacija. I to moram ispričati kao anegdotu zato što je zanimljivo. Postavio se pitanje kako možeš uopšte živjeti od legalnog prometa cigareta. Moglo se zato što je malo firmi bilo koji su spremni bili da rade legalno, zato što je tu bila mala zarada, ali svi oni koji su imali potrebe da prave ulaze, mm-hmm. Naše kupim legalno 10 boksa, pa onda ubacujem koliko mi treba. I onda su oni uzimali od nas i mi smo na tom volumenu zaista zarađivali, ali i gradili neku poziciju kao jakoga kupca. I to smo dočekali. Međutim, kažem, taj razgovor sa Božidarom Đelićem tu je ostavio na meni traga u smislu da sam zaista shvatio da se iz toga mora izlaziti. Naime, to je bilo ono vreme kad se pravila kampanja da se privatizuju te domaće duvanske industrije i gde su stvarani ti preduslovi. Sećate se da je Zoran Đinđić ubijen 2003. godine, privatizacija je rađena u leto 2003. godine, prethodno je donet zakon o duvanu i prvobitnim rešenjem zakona o duvanu je bilo predviđeno da bude samo jedan distributer. Jedan distributer i da se ta licenca naravno skupo plaća, to sve bilo na zahtev tih stranih multinacionalnih kompanija koje su imali interese na takav način da stave pod kontrolu potpuno tržište. I onda sam ja shvatio da će to jako teško biti. Mi smo se protiv toga bunili kao firme i kompanije, žalili se poput Kalimera, to je nepravda, to nije u redu, tu će ostati puno ljudi bez posla, pa ste imate 450 kompanije koje se bave time. I onda seća da je Božo Đelić rekao, vidi, možda je to i nepravda, možda to i nije dobro, ali to mora. I to će biti pre ili kasnije. Moj savjet je da se blagovremeno preorijentiš. I tu sam ja negde shvatio da zaista treba uvažiti realnost. Negde sam se prisetio i one molitve vladike Nikolaja Velimirovića, ili bar se vezuje za njega, kaže, Bože, daj mi hrabrosti da prihvatim ono što ne mogu da promenim, snage da promenim ono što mogu, i mudrosti da razlikujem to dvoje. Često, to je jako dobro molitva i jako dobro prisjećati se toga, zato što neretko mi se nalazim u toj situaciji, a posebno u tim turbulentnim vremenima kad se stalno nešto menjalo, stalno sam morao da postavim sebi pitanje da li mi treba hrabrosti ili snage i mudrosti da razlikujem. Zaista ne vredi menjati ceo svet i sistem, i obično i kad dobiješ tu vrstu napada da bih želeo da menjaš svet oko sebe, mislim da je to pravi znak da trebaš da menjaš sebe. Dobra lekcija. Znači, kad god imate potrebu da menjate druge, Bog vam se javi i rekao, treba da se bavite sobom. Ja sam to premostio tako što sam taj deo firme iz veleprodaje izdvojio sa tadašnjim Mega Tabakom i nastavio sam da se bavim veleprodajom do neke 2005. godine, ali kao podružnica te firme. I ovo pričam opet zbog toga koliko je važno kada uđeš u neke posle da budeš spreman da se suočavaš, da prihvataš realnost onako kako jeste.
To je jedna od bitnih svojstava preduzetnika. Osjećaj za realnost. I iz tog osjećaja za realnost ide i ono što recimo meni lično u mojem sistemu vrednosti jako puno znači, a to je integritet. Integritet je kada vi živite u istini u vezi sa sobom i sa drugima. To je integritet i taj osjećaj, a to je ono kad su vam usaglašene vaše misli, osjećanja i reči i dela. To je meni jako bitno. I tu sad vraćam na ono što mi je otac uvijek govorio, a govorim, sine, nemoj ništa da radiš, zbog čega će želudac da te boli. Ja sam još iz studijskih dana, pošto sam zeznuo taj želudac, jer smo po onim menzama, tad se slabo prali ti tanjiri, pa onda ostajali oni tragovi deterdženata i onda sam isprao želudac, pa sam imao ozbiljni problema sa time i osjećao sam da mi je to najslabija tačka i ne samo zbog tog deterdženta i tog što smo mi jeli, nego i kad si pod stresom, kada si neusaglašen sa sobom ili kada imaš poremećene odnose sa svojim okruženjem, meni želudac se stegne. Nije to samo kod mene slučaj, to je kod mnogih, jer to je negde i centralni organ koji ne samo da služi za varenje, nego ima, ajde da kažem, na neki način predstavlja i mozak i srce istovremeno cijelog organizma i vrlo je važno mi da mi je želudac miran. I on mi je sad mera. Ako mi se želudac stegne, nešto nije dobro. Nešto nije dobro i želudac mi se pomaže kod donošenja odluka. Opet jedna zanimljiva stvar za tvoje gledaoce. Ja vrlo često vidio si da prekidam pa ovako pričam, zato što negde dok mi ovako razgovaramo, a više se zapravo ja ispovedam i pričam tu neku svoju priču, moram stalno imati na umu šta je to što bi moglo da bude tvojim gledaocima interesantno. Recimo, vrlo interesantno kako ljudi donose odluke. Ja sam imao prilike, jer svi se mi negde nalazimo, stalno suočavamo se sa nekim izazovima, izborima i donosimo odluke ili pravimo te izbore i od tih naših odluka mnogo zavisi u kom pravcu ćemo nastaviti da se razvijamo. I onda sam ja proučavajući druge ljude shvatio da neki donose isključivo racionalno. Znači, saberu se, oduzmu se i onda kažu to je to. A s druge strane, što je kod nas mnogo češće slučaj bio, mnogi donose isključivo iz srca, iz emocije, iz želuca, intuitivno, da kažemo, instinktivno donose odluku. I to se isto često pokaže pogrešnim, jer su se ljudi zatrčavali u različite stvari. Te 90. godine su bile interesantne i zbog toga što moglo je da se desi i da napravite, da kažem, 10 pogrešnih poteza i da vam nađe jedan dobar i da on to sve kompenzuje. Danas kad pravim to poređenje, danas vi morate uraditi 10 dobrih poslova da bi sebi dozvolili jedan luksus jednog promašaja. Zato je danas mnogo veća odgovornost donositi ispravne odluke. E sad, kod donošenja odluke, šta sam ja zapravo između te neke dve krajnosti, oni koji donose isključivo promišljenošću i sabiranjem, logikom, i oni koji isključivo na bazi emocija, osjećaja i intuicije, ja sam shvatio zapravo da su najbolje odluke, bar za mene, one koje mi razum obradi, a srce prihvati. A tu mi je merilo želudac. Ako mi želudac miran u celoj priči, onda ja ulazim u tu priču, ako nije, onda izlazim. Odnosno, jednostavno, ne prihvatam se takve stvari. E sad, da se vratim opet na Impel, i te 2005. godine, kažem, nastao je Banat Press, izvolio smo, ali sam ja shvatio da mi moramo otići u pravcu razvoja, širenja maloprodaje, i tada sam zapravo krenuo da ozbiljnije razvijam maloprodaju. 2005. godine je ovde u Zrenu i raspisan konkurs za komercijalizaciju autorskih stajališta u gradu Zrenu, u kojem je se nudilo investitoru da opremi sva ta stajališta i da ih može koristiti u komercijalne svrhe u smislu postavljanja kiosaka i korišćenja tih reklamnih medija na autorskim stajalištima u vidu City Lightova. Mi smo u tom konkursu dobili i tada smo postavili neka 22 kioska,
u Zrenjaninu. U Kikindi sam to uradili 2 godine kasnije. Zanimljiva je i stvar da je u Zrenjaninu 2005. na vlasti bio Demokratska stranka, u Kikindi 2007. Srpska radikalna stranka. I ovo kažem iz razloga što a posebno ono čime se dičim, da smo mi sve te ugovore izgurali do kraja, bili su 10-godišnji i nisu imali nikakve veze sa politikom, mm-hmm. niti sa nikakvim nameštanjem ili podešavanjem. Mi smo zaista vrlo savjesno odradili taj svoj posao. Nažalost, u Zrenjaninu je istekao taj ugovor 2005. godine, nije došlo do obnavljanja, iako smo mi imali inicijativu i sada su ta stajališta zapuštena, ali pravo naše na korišćenje tih lokaliteta je ostalo i mi i danas imamo kioske na tim lokalitetima. Dakle, danas je Impel maloprodajni lanac kiosaka, Banat Press, rekao sam, bavi se distribucijom štampe. Što se tiče ovih ostalih firmi, kako se do njih došlo, 2000. godina posle one oktobarske promjena, došlo je jedno vreme u koje se pojavio optimizam u ljudima, u smislu, evo sad su 90. iza nas, otišao je onaj koji je za to sve kriv i odgovoran, i sad će sve to biti bolje, sad će nam skinuti sankcije, sad će doći te strane kompanije i sve ono što dobro oni donose, i tako dalje. I onda smo mi pozivani kao tada preduzetnici i privrednici koji su napravili neki rezultat da se uključimo u privatizacione tokove i da privatizujemo firme. I tako da ja imam dva iskustva u privatizaciji. Jedno je vezano za privatizovanje firme Banat Film, koja se bavila prikazivanjem kinematografskih dela, zapravo je imala tada jedini preostali bioskop u gradu Zrenjaninu, Balkan, jer u vreme 90. godina bioskopi su potpuno propali i ruinirali se. I ja sam tom privatizacijom dobio i jednu ozbiljnu obavezu, a to je da očuvam tu delatnost narednih 5 godina. I kao neko ko je savestan u svemu, ja sam zaista ozbiljno sredstvo uložio i otvorio bioskop na jednoj drugoj lokalitetu koji je bio zakupljen pod nazivom Bioskop Cinema. I sa tim bioskopom sam poslovao sve do 2016. godine, naredne 12 godina, za svega nekoliko godina od kad je bioskop počeo da radi 2004. godine, mi smo ušli u red 5-6 najboljih bioskopa tada u državi, čak smo napravili još jednu salu, koristili smo i sredstva od Evropske fondacije Euroimaž, koja je pomagala prikazivanje pre svega evropskih filmskih ostvarenja i dotirala, i sve te godine omogućio sam Zrenjanincima da imaju više nego pristojan bioskop. Kako se vreme promenilo i počeli su da rastu ovi tržni centri, savremeni tržni centri na periferijama grada, koji su obavezno u sebi sadržali multipleks bioskope, tako i u Zrenjaninu kad se pojavio tržni centar Avijum, ja sam shvatio da mi to treba da izađemo iz toga i nisam se više bavio tom delatnošću, a na ondašnji bioskop Balkan sam pretvorio u poslovni centar koji je namenjen rentiranju. To iskustvo privatizacije je vezano za aukciju, gde sam se pojavio kao jedan od aukcionara, bilo ih je više, i gde smo izvršili kupovinu i čak isplatili te obaveze vrlo brzo, ne ono na odloženo plaćanje, ali kažem, obaveze koje smo imali po tom privatizacijnom ugovoru su bile zaista zahtevne. Drugo iskustvo sa privatizacijom te kikinske firme Angro Drvar, koja je bila već transformisana u akcionarsko društvo i koja je imala akcije na Beogradskoj berzi. I ja sam trgujući prvo sa malim akcionarima, jer je država imala većinski paket akcija. U jednom momentu došao u poziciju, kupio mi od države taj većinski paket akcija i kasnije je transformisao u društvo ograničene odgovornosti i, kažem, u okviru te firme posluje tamošnji jedini carinski terminal. 2008. godine sam kupio firmu koja se bavi taksi prevozom, a sa idejom da uvedem komprimovani prirodni gas u Zrenjaninu, i taksi mi je zapravo više služio kao sredstvo za ulazak u taj posao. Tako sam se pojavio u taksi delatnosti i
Iz te taksi delatnosti vremenom se izrodila ideja od prije 2 godine, baš i preko angažovanja u Zrenjskom IKT klasteru, upoznao sam ljude iz firme Consultir, to je švajcarska firma koja se ovdje bavi programiranjem, i onda smo dogovorili da to neko naše iskustvo u tom poslu iskoristimo i da napravimo jedan program koji ćemo ponuditi tržištu, i tako je nastala firma Complete Transportation Solution, koja ima ambiciju da tu programsku platformu ponudi i drugim tržištima. Mm-hmm.